Što tiče boravka u objektu, svi mi znamo da era kompjutera napreduje neviđenim tempom i da je sada definitivno aktualno taj internet koji deca sva djeca koriste i koji je zaista nezaobilazan. Tako da svuda je znači instaliran wireless internet i klinici posle svakog treninga, ja bih možda više želeo da bora više na terenu, a manje u internet sali, jure internet salu gde igraju igrice, gde su znači na internetu i tako se zabavljaju. Inače, ove godine smo uveli neke novine, da bi deca bolje pratila utakmice i neke sportske događaje, ubacili smo čak i najveći LCD ekran koji postoje od nekih, ja mislim, 1,70 m možda po dijagonali, tako nešto, gde klinci, evo sad su baš pratili Wimbledon kad se igrao i Davis Cup, tako, a bit će sad i košarke, tako da zaista uživaju tome. Inače, vi znate da svaki posao traži, znači novo ulaganja, nove investicije, tako da i mi svake godine obnavljamo objekat, obnavljamo cijel ambijent oko Sunčanog brega, pa i ove godine smo znači, radili mnogobrojnu renovaciju u samom objektu, da bi pružili što bolji ugođaj, a i pred svega to nas i obavezuje dolazak i naših i stranih gostiju koji svake godine imaju sve veće standarde, što je normalno i mi moramo da pratimo. Cijel ambijent u Campo Maxima je, ja mu kažem, maksimalan, jer smo mislili na svaku sitnicu, a to je pre svega bezbednost dece, jer mi znamo da nam roditelj kad povjere dete na čuvanje, kad dođe od 10 dana, to je nešto najvrednije što oni imaju. Jer ja sam isto roditelj dvoje dece i znam šta to znači. Tako da, ceo kompleks Maxima Kampa je znači, ograđen, obezbeđen, imamo kamere, obezbeđenje, tako da roditelji koje posluju djecu treba brinuti zaista ni o čemu. Pored toga, ono što mi ne možemo, što nismo iskontrolisali, nego samo od sebe ovde, a to je vazduh zlatiborski, gde klinci kada dođu borave na 1000 m nadmorske visine i preporode se. I samim tim boravkom, oni napreduju ovde i svi kažu da imaju poboljšaj apetit i krvnu sliku. Tako da nam je zaista drago da kad se vrate u svoje sredine budu bolji u svakom pogledu. Šta drugo reći? Sad da naborimo još neke stvari, moram da se sjetim šta smo sve uradili. Imamo recimo pored vazduha, ja kažem pored vazduha koji ovde zaista čistimo, imamo čak i u samom objektu prečistača vazduha, jer znamo kad boraju puno dece u objektu, to radi znači non stop, tako da bi klinci i u samom objektu imali čist vazduh, znači uvijek svež u svakom momentu. O hrani ne treba pričati, jer ja sam to 100 puta rekao da sada kad se ja bio klinac, boravio sam na kampovima, tad je bilo drugo vreme, normalno, da nije postao internet, što je sad klincima i nezamislivo bez interneta, gde možda hrana nekad nije bila najbolja. Tako da, kod nas, Campo Maxima, hrana je isto maksimalna, što je jako bitno, sportska ishrana, prilagođena sportistima i neograničenim količinama. Tako da, evo sad svi ovi koji gledaju, naši gledajući, a roditelje pre svega, znaju gde šalju svoju decu, da je sve ovde maksimalno i da zaista brinemo o svemu, o svakom segmentu rada i boravka na kampu. Ako gledamo isto trenere i treninge dole na terenu, tu jako vodim računa da bude sve profesionalno. Trenira se 2 puta dnevno, uveć se igraju utakmice, ugranio se brojno takmičenja gde klinci dobije medalje, jer nama je pre svega jako bitno, ja sam to shvatio igraći u košarku, da se stvara pobjednički mentalitet. Mi ne znamo da li će ova deca ovde sva biti profesionalci, možda neće, nekih sigurno hoće, jer mnogi koji su ovde bili su to i ostvarili, ali mi forsiramo da deca ovde nauče da budu pobjednici u bilo kom segmentu života. Zato i svake godine imamo poruku na majici, što možda se vidi, koje menjamo iz godine u godinu. I recimo poruka ove godine je da pobjednici nikad ne odustaju. I to se samo ne odnosi, samo ne na teren. Znači, mi forsiramo kad su na terenu, znači da je to u košarci. Ali to se pre svega odnosi i na svaki segment života, u školi, znači u životu, u bilo kom segmentu, u bilo kojoj vrsti dešavanja, da znači, pobjednici nikad ne odustaju. Jer upravo tako se postiže uspeh i vrhunska karijera u bilo čemu. Tako da mogu da kažem da i naš kamp Maxim ovde ne pruža samo sportski aspekt i pristup životu i košarci, nego pre svega mi djecu učimo da budu pravi ljudi, pobjednici, bilo što radili u životu, a ne samo košarka. A sada nadamo svi da će neko od njih postati NBA igrači, vrhunski igrači Evrolige i da će nam danas vratiti ovde da nas pohvale, znači i da budu naši gosti.